Pozdrav ljudi moji, dobrodošli u moj novi video. Danas igramo preživljavanje. Kusa me. Ne. Može? Aj nek bude ovako. Bez brade. Inače preživljavamo do zombija. I ovo je prva epizoda. I ovo je beta verzija. 1.16.5. Piše vam vamo dole u točku. Uja rane. Šta je ovo sunce tikala i stano? Ajmo i njega lutat. Špaga. Evo ješće ne rugobe. Udri ga. To. Čekaj, ajmo sad probat. Tako. Šta je majmun? To si zaslužio. Tako. Okej, ajmo za početak kuću popraviti. Ne tu. Tu. Okej. Aha. Šta nam je ovdje? Aha.
Tako. Joj. Šta ovdje možemo? Aha. Malo stani. Okej. Šta možemo kreftat? Ovo. Dota, treba mi drvo. Uzmi drvo. 2 od 3. Okej. Ajde. Pa ćemo onda napraviti ovaj pickaxe. I onda ovaj. Kad se kaže? Strijel. Nije strela. A uglavnom znate šta hoću reći. Joj, još jedan, nemojmo štekat. Vidi. Koji ti je, Andrk? Tako. A sad, ajmo kreftat. I ovdje da samo drva. Evo, jedno. Drugo. Uj. Opet rugoba. E, dođi. Hvala ti na mjestu. Oj, opet ovaj majmun. Tako. Your inventory is full. Full. Okay. Ay, ay. Hold the nista. Hold it. Oh, sinner. Yes, ma. Nemoj mi štopat. Šta piše? Kjele barasio te zombija. Rana prije će oni ni mene reknut nego tebe. Tako, kako snimamo. Eto, možemo još malo. No i onda da završavamo epizodu. Eksi, neću. Ajoj. Okej. Valja. Tu ćemo, daj, treba nam drva opet. Ovo je kamenja. Aha.
Ne to. Ne tu. Da tu. Tako, tu strata. Eto ga, sad smo nekako malo zaštićeni. Sad sam se najio bruka. Eto ga. Šta imamo u inventory? Tu ćemo staviti. Vidite. Pickaxe. Ovdje ćemo čekić. Ili je obrnuto. Nisam ti rekao da životno. A lika pijanog. Aha. Uzmi još kamenja. Level up. To je to što se tiče ovog videa, ako vam se svidio, ostavite like, subscribe. Ja imam doći do tih 400 subscribera, a mi se vidimo u narednom videu. A vi imate jedan veliki pozdrav. Ćao.